Dragul de ați uitat nasul de mă dăcu piumă mască. Lucă cu te am eu idă mă opște. Я могу, дорогу, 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 но мне стопы там шипу. И со мной. Ой, ава-ка, ава-ка. Ну, Недобрых куклон. Ищ. Ну нет, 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 конечно. Ладно. Аля женс. Какая добра? Капитан Америка. Для моих? Нет, имя Тувач. Какая добра, ала. Глупо ты. Подожди, надо си прекинуть. Я надо си прекинуть. Речь. Eu ia să mai ia ce n-am pus pro. Ia. Haide tu. Haide. O, mai asta e săima. Întâși. Cacălie. De cui cova costa? Isto. Ne bi nego se držalo na jednu stranu. Kad sam ja otvorila to je ispalo. Jedna zalepite, jedna dati, jedna plače. Znači ne tražimo ne znam šta. Dođi vam. Držao na jednu stranu. Aha, ja da je ovo istakao i on neće da ga uzme. Razumete sad. I da on i dohvatio do ruke da bi to uzme. Ako ga je video da je sam ili neće. Luka, sad ću da trkne, nije mi imala i neka druga maska. Pa te, ajde, bi jasno. Ova ti je bolja. Da, ili ta je plastična? Uuu, ko je ovo, ko je ovo? Ova ti je... Tu i već imam. Ovu ne imaš, pa je dobro baš. Ja već kako ste, jedraš masku? Ovu. Kameru, daj kameru. Jel' dobro? Nije, meni ima. Nije. Znači tu, drži kameru. Ali, ali... Drži ti samo kameru. Šta je? Ali ovu koju ja što snira. Kaj se igrački? Čao, ajde idemo na kasu. Ovo što da se imam. Ne podriš po mene. I da mi da gledamo, kad ovi završe... Ko si uzeo? Ovo, kad ovi završe... Kad ovi završe, meni se prekide ovo. Što to si je, što to si je? Gleda. Ну,
Hvala. Može i samo kesa neka. A ovo? Ovo prski. A ne, ne sam im ne treba to. To zapali se upaljačem, znaš? Aha. Evo ti prska. Ljudi, vidite, mi smo sad kupili prskalice što se upale s upaljačem i prskaju, ja mislim, 2 minuta i kupili smo mesto što smo vam pokazali u Maxu. U kineski, šta? Evo pokazali da znaju da su kupili. Ođe smo kupili. Uaj, Max, jako vidite. Vidite li? I mi smo kupili tu i sad ćemo mi da vam pokažemo šta sve može, šta sve imamo i šta može sve da se zapali tako. Sad ćemo mi prvo prskalice da zapalimo i onda ćemo da snimamo masku. Pa da, mi smo snimali ovdje masku. Da, snimali smo masku, ali ćemo sada bolje na glavu da je pokažemo kući kod mojeg druga i... Znate, ako nam se prekine, da ćemo snimiti drugi nastavak. Te Luka, ono se ti ni prekinuo ovo, važi? Već sigurno. Ja vidi, tako poznajete ovu ulicu, vidite. Znaš da ovu ulicu uveč je kao pustinja. Aha. Alo, ako niste znali... Meni iz Amerike dolazi neko djelo Killer Clone, možda ste čuli da nikom... Dva djela Killer Clone-ova. Tri. Da, tri djela. I onda ćemo mi da vam pokažemo u klipu kako izgledamo i onda ćemo mi da zabavamo ljude. Da, I onda ćemo zabavamo ljude i molimo i ako hoćete da nam stavite subscribere, da nam na primjer 10 subscribera stavite na moj video, jer ćemo za nekoliko dana da vam pokažemo djelo Killer 3 Clone-ova. Znači ćete vi vidjeti jel vam se sviđa ili ne, pa tako da... Ali biti crno, tko? Da. Naprimjer, evo imate vi na YouTube, ako imate već kompjuter, onda imate, ukucajte klovnove ubice, Killer Clone ili klovnove ubice. Da, i izbačit će vam kako neki klovnovi plaše ljude, a mi ćemo kupiti ista takva dela koja treba da se kupe u Ameriku. A Luka, vi imate neki sajt tamo, kućete drvom prak, imate neki sajt da imate da naručite. Da. Imate, na primjer, neki Skype koji Luka, trebate da naučite. Luka, da. Da, imate kako smo krenuli da ne bi nam se prekinulo. Da. I sad ćemo vam kući pokazati kako prska, da. Da i prepadnemo. Da. Ne prepadamo se prskalice, sad ćemo mi da snimamo, sad ćete vidjeti šta će da bude. I sad tek ulazimo, nismo još ušli. Uča, pretisni ti ispratno, ili ja ću? Ja ću, ću kameru. Sad ću da stavim ovo. Ali Luka, čim ti uđiš, ti se sakri, ne goriš, aj Vuk, nemoj. Da bi se vidjela mrak. Malo kao dalje se malo, da si to zabio. Ali ne vidi se ništa.
Ništa se ne vidi. Pa kako? Viš? Kakva svjetla su tada? Luka, ništa se ne vidi u ovoj masku. Oj. A, zetnili smo se malo. Ali nema se. Stoji li ti vuče? Da bi mogla svjetlost da... E, sad ćemo mi ti prepanemo, kuđemo u kuću, ja snimam, ja ću se skrimi da snimam. E, sad smo u lifti. I... U kuku! I evo, idite. Luka, nešto ne vidim. Ha? Samo idem na jedno. Idete kakva maska. Sam idemo u liftu. Hudu! Ti prepanim, ja ću snimam. Ja snimam, još? A Luka, imam ideju, ja ću ovo da izrežem. Na ovo oko ništa ne vidim skoro. Da. Hudu! Evo, tak smo na drugi sprat, vidite. Treći. Četvrti. Peti. Evo ti se sakri. Ne nas ti rekao Luka i ja, ali. Čekaj, nalazim. Hvala. Uzmi jedno, ti jedno, da, četvrtu. Vidi koji su za? Ono. Ko šta? Pa ne znam. Evo, uče. Evo, ti drži. Sad čekaj, kako će? Peri ruke. Baba, znaš šta ćeš nam da uradiš? Slušaj. Ajde samo peri ruke. Baba, znaš šta ćeš da uradiš? Šta? Da izrečeš ovo makazicama, ovo oko, a ja tušam samo ne na oko sliti, pa ćeš ovdje kod izrečeš. Ajde, samo pej ruke, uzme ovo jedne bakne kovačilo, pošto je luk uzme. Da. Luke, nisu opravo ruke. Da. Da ti je prvi. I ja, maska i prskalice. I pošto ne bi mi se prekinao video, ovo će ona potem, i onda će drugi dio da bude. I da. Čao mi skrijat.